Lepote se pojavljuje u dubokom miru vašeg prisustva. Da bi čovek postao svestan lepote, uzvišenosti i svetosti prirode, potrebno je prisustvo. Da li ste ikada tokom vedre noći zurili u beskraj svemira, zatečeni njegovom apsolutnom tišinom i nepojmljivim prostranstvom? Da li ste zaista osluškivali zvuk planinskog potoka u šumi? Ili pesmu kosa u sumrak tihe letnje večeri? Kako bi postao svestan svih tih stvari, treba da bude umiren. Potrebno je da na trenutak odložite svoj lični prtljak pun problema, pun prošlosti ili budućnosti, baš kao i svoje znanje, jer ćete u protivnom gledati, a nećete videti, slušat ćete, a nećete čuti. Potrebno je vaše potpuno prisustvo.